Apri! Pojma nemaš! E, sad Bojana da te vidi, Joviću! Joviću, daj mi zajmo Bojanu! Bravo, bravo! A da, nemoj da kenjaš, nego diga! Evo, iste, iste, iste! Ajme še! Debeli, ne, pojma nemaš! Napolje, napolje! Dob, Bojana! Ja više, Bojana! Filipar! Ovdje malo više, dakle! Tu, ostani, na centru! Tako, ne može ruku. Samo tel. Kažem da se onda oni ne vide ništa koji šta ti radiš. Ja kad bih svirao penal, onda bi se svi ljutili. Znaš, a ti igraš fudbal, da?